Dobar dan, poštovani gledalci. Najpre, da, čestitamo slavu svima koji slave danas Đurđevdana, Boga mi mnogi slave koje ja znam, mnoge naše kolege, neke srećna slava, da čestitamo Đurđevdan, jel da i svima u romskim mahalama i u romskim zajednicama se i domaćinstvima. Danas se Đurđevdan, Boga mi, koloritno i ovako baš na poseban način obeležava. Mnogo je narodnih običaja za ovaj naš Đurđevdan, za ovaj 6. maj, kažu granica zime i leta i upravo na taj Đurđevdan. Đurđevdan je dan kada slavimo život, lepotu života, ljubav, ljubav između mladih ljudi, kada se radujemo godini koja nam predstoji. Pa ne bez razloga kitimo kapije i ograde vrbovim grančicama, pletemo đurđevdanske venčiće od onog lekovitog i poljskog cveća, umivamo se na reci i to je nekada bio običaj da se na Đurđevdan porani, da se u samo svitanje umijemo onom vodom i kažu bit ćemo rumeni i zdravi tokom čitave godine. Pa da, prve ljubavi su se tu nekako sklapale oko Đurđevdana i taman je bilo toliko vremena da se ljubav rasplamsa do jeseni kada su bile svadbe. Na Đurđevdan važi neka pravila, ako pada kiša i ako bude loše vreme, biće sušna godina. Kažu, ako na Đurđevdan bude vedro, da će ta godina biti jako berićetna. Na Đurđevdan postoji niz običaja vezanih za svo to mlado bilje, za tu prirodu koja, ajde kažemo, se razbuktava, da se prave ti venčići i da se ta vrbova grančica kači kako u kući za zdravlje ukućana, tako, Boga mi, i ta stoka da se osokoli, da se i ona, jel da, pomaže tom vrbovom grančicom da bi bila zdrava. Stavljali su se ti venčići i pobadale grančice tek procvetalih i olistalih vrba i po poljima da bude rodna godina. U Nišu, takođe, mnogi će obeležiti. I sad, Đurđevdan, hoću da kažem da je običaj bio da se u rano jutro odlazi na taj đurđevdanski uranak, ali činjenica je, to se činilo kad se zalomi taj šesti, da bude subota ili nedelja. Ovako danas mnogi će ostati bez tog đurđevdanskog uranka, slavit će Svetog Đorđa na drugačiji način, a posebna su priča Romi koji na jedan originalan i poseban način, uz mnogo veselja, radosti, muzike i ponovo drugačih običaja, pa jedan od običaja je da se kao što se na Vaskrs, ono, prva stvar koja bude to vaskršnje jaje, tako na Đurđevdan u romskim mahalama džigerica od jagnjetine. To je ono prvo čime se deca, posebno deca za dobro zdravlje, uzmu od hrane. E, bit će prilike da o tome pričamo, mnogo toga znamo, a nismo od juče i dobro se poznajemo, još jednom sve čestitke. E, sad ću da još jednom podsjetim na izbore koji su sutra u gradskoj opštini Medijana. Ovo trebalo bi da se ta izborna priča završi sutra. Ponavljaju se izbori na svim biračkim mestima, oko 80.000 upisanih birača. Koliko će da iskoristi svoje građansko pravo, vidjet ćemo. Pozvaćemo, naravno, jer je to građanska dužnost, jer je dobro da građani učestvuju u formiranju vlasti. U formiranju vlasti, naravno, jer svojim izborom daju legitimitet nekoj budućoj vlasti. A da, aktuelna predizborna tišina, što nije problem kada je reč o ovom našem programu do 10 sati, naravno nećemo o političkim kandidatima, nećemo neku propagandu jer se to kosi sa zakonom, ali hoćemo o životu da pričamo. Jedna od vrlo zanimljivih tema koja nas očekuje, to je još jedan program Evropske unije i švajcarske vlade, program razvoju mikro i malih preduzeća, razvoju preduzetništva. Biće tu nekih subvencija, biće sredstava za podstrek i to će biti jedan konkurs, je aktuelan, pa biće razgovor na tu temu, pretpostavljam da će biti zainteresovanih za informaciju više, pa tako da možete i uživo postaviti neko pitanje. U drugom delu emisije slavit ćemo Politikin zabavnik, uz koji smo svi mi, naročito naše sredovečne generacije, odrastale. Kad je reč o ovim novim generacijama, nadamo se da je ta tradicija nastavljena. Dakle, u drugom delu emisije Politikin zabavnik biće tema. Zašto? Zato što je u bioskopu Kupina jedna promocija i slavi se jedan lep jubilej ovog nedeljnika. A pre toga, naravno, ovo kišno vreme nije bilo nikakvo za ribolov, ali nam dolazi vikend
i u subotu i u nedelju dosta sunca. Boga mi, do petka gledao sam prognozu, detaljno prognozu, do petka bi trebalo bude sunčano, pravo prolećno vreme sa temperaturama koje neće prelaziti 25 stepeni Celzijusovih i to je odlično vreme za ribolovce. E pa, dragi moji ribolovci, postoji jedno mesto u gradu gde ja pazarim ribolovačku opremu, jedno mesto gde su super cene, gde nema čega nema, Eagle Eye možete i od kuće, ono, ako ste pri kompjuteru, internetu, mada ribolovci manje više to znaju, ukucati Eagle Eye Shop i možete da naručite nešto od ribolovačke opreme ako vam fali i poštom, ali preporučujemo da odete do trošarine, od kružnog toka prema banji, sa desne strane Eagle Eye, nema čega nema, super su cene, stalne akcije, popunite svoju ribolovačku opremu i neka je bistro u subotu i nedelju, budite sa nama, biće zanimljivo. Da, evo, sa mnom u studiju, morat ću da vam priznam, koristimo svaki trenutak, neko komentarišemo fudbal, da možemo i na tu temu da govorimo, pa aktualno je sada ovaj vrhunski svetski fudbal, pa nekako obrni i okreni, pa iako je tema preduzetništvo, konkurs za mikro i mala preduzeća, nekako obrni i okreni o životu koji se zove fudbal. E, sad ćemo da okrenemo temu, pozdravit ću Mladena Cvetanovića, On je saradnik za razvoj privrede, Evropski progres, još jedan zanimljiv konkurs, još jedna prilika da mikro i mala preduzeća dobiju neka sredstva, a kao što rekao, nisam ni pogrešio, Evropska unija i švajcarska vlada, je li tako? Najpre, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, hvala na pozivu, hvala na pozivu. Nećemo sad o fudbalu, je li tako? Nećemo, sad ćemo o nečem što je život. Jeste, jeste. O čemu je reč? Da, dakle, razvojni program Evropski progres, kao što ste rekli, je nedavno objavio javni poziv za pružanje podrške mikro i malim preduzećima i preduzetnicima sa ciljem povećanja proizvodnje i otvaranja novih radnih mesta. Već ste spomenuli da je ovaj razvojni program zajednički finansiraju Evropska unija i vlada Švajcarske i eto, nije loše da se odmah kaže na početku da je ukupno opredeljena sredstva za ovaj javni poziv su nekih 250.000 evra. O čemu se konkretno radi i ko ima pravo učešća? Da čujemo. Dakle, pravo učešće imaju, kao što smo rekli, preduzetnici, mikro i mala preduzeća, a da pojednostavimo, mikro preduzeća... E, to sam teo, šta su mikro, šta su mala preduzeća? Sva preduzeća u Republici Srbiji su razvrstana u skladu sa Zakonom o računovodstvu i mikro preduzeća su ona koja zapošljavaju do 10 zaposlenih, imaju određeni poslovni prihod i vrednost poslovne imovine, dok su mala preduzeća ona koja zapošljavaju između 10 i 50 zaposlenih. Da li su mikropreduzeća i zanatske radionice? Da, dakle, neka preduzetnička, da, znači, u pravo učešće imaju i preduzetnici, znači, to su dve odvojene kategorije, ali u smislu ovog javnog poziva, dakle, mogu da se jave i preduzetnici i preduzeća, mikro ili malo preduzeća. Idemo dalje. Ono što je ključno, jeste da, znači, to su, bilo da li su preduzetnici ili preduzeća, moraju biti osnovani u 2013. i 2014. godini. Dakle, jedino firme koje su osnovane u ove dve godine imaju pravo učešća, zbog čega? Zato što su to firme koje nisu u takozvanoj početnoj fazi, dakle, već su započele biznis svojim sopstvenim sredstvima, imali su tu prvu investiciju, i to su firme u drugoj i trećoj godini poslovanja, i one po pravilu imaju najslabiji pristup tržištu kapitala, najslabiji pristup kreditima, jer su najslabije kreditno sposobni, i zbog toga je naša intervencija usmerena isključivo na te firme koje su u 13. i 14. godini osnovane. Njima je najteže nekako, jedna godina, druga godina, treća, još nisu razvili tržište, bore se za tržište, još nije izgrađeno to poverenje između banke i preduzeća, pa i sa, hajde kažemo, i sa dobavljačima, i sa tržištem, to su još uvek sumnjičavi odnosi, njime je preko potrebno. To je ono kad govorimo, osnovno je malo preduzeće i prvo mu na vrate zakucaju inspektori i sve moguće inspekcije, pa tek onda neko ko će kaže, treba li ti neka pomoć da te podržimo. A nekako, nažalost, vrlo često mi se, Mladene, i ti preduzetnici rade, bilo da ih srećemo, kaže, vi svi po privatnicima, dođite da vidite, kucaju inspekcije jedna za drugom. Jeste, jeste. Jeste, da, u pravu ste, apsolutno, znači da je posebno teško u tim prvim godinama poslovanja i zbog toga je, da kažemo, i sam javni poziv i cijela intervencija je usmjerena ka njima. Ono što je još bitno da kažemo jeste, znači, koje su to pretežna delatnost koju ćemo da podržavamo. E, da, pa ćemo i u uslovima, sigurno je da se pare na lepe oči ne daju, Mladene, mora tu da postoji neki program, neki, što bi se reklo, projekat, nešto. Apsolutno, postoji kriterijum, znači, firme moraju da budu osnovane za proizvodnje, odnosno pretežna delatnost mora biti proizvodnja ili pružanje usluga.
Fokus je na prerađivačkoj industriji, bilo da je to proizvodnje prehrambenih proizvoda, tekstilnih, obućarskih, namešta i tako dalje, s obzirom da je teritorija na kojoj se ovaj projekat sprovodi, to su 34 opštine jugoistočne i jugozapadne Srbije i uglavnom su to tradicionalne poslovne delatnosti, pa zbog toga kažemo fokus i na prerađivačkoj industriji, da. Recimo, pravo na konkurs imaju i neke, da kažemo, zanatske radionice, neka mala preduzeća na teritoriji Zaplanja, recimo. To je jedna sredina koja je u razvoju, ali ne spada u kategoriju razvijenih. Apsolutno, da kažemo ko ima pravo u geografskom smislu, znači teritorija koju obuhvatamo jeste, a koja se, da kažemo, poklapa sa gledanošću vaše televizije, to su sve četiri opštine iz Topličkog okruga, znači sve četiri opštine Topličkog okruga, to su sve opštine iz Nišavskog okruga, izuzev grada Niša i opštine Ražanj, i to su opština Bela Palanka i Babušnica iz Pirotskog okruga u ovoj teritoriji. Naravno, to je dole i Jablanički. Znači, Kuršumlija, Blace, Prokuplje i Brus. To je jedna stvar, Doljevac, Merošina, Gadžin Han, Svrljig, Ražanj. Tako je. Ražanj je Aleksinac. Aleksinac i Babušnica. I Babušnica, da, i Vela Palanka. Zbog čega, dakle, zbog čega? U skladu sa onom klasifikacijom razvijenosti opština u Srbiji, znači sve ove opštine koje ste vi sada pobrojali spadaju u takozvanu grupu ili nerazvijenih ili devastiranog područja, i donatori Evropske unije, vlada Švajcarske, su ove sve programske aktivnosti koje se ne tiču samo i preduzetništva, već i podrške lokalne samoupravama i tako dalje, su usmerili isključivo ka ovim opštinama, jer postoji najveća potreba da se podrže upravo nerazvijene opštine, ako tako mogu da kažem. Vladane, malo ćemo zastanemo, stiglo je već jedno pitanje. 415-0703 tvzonaplus@gmail.com tvzonaplus@gmail.com. Žiko, pitajte gosta da li pravo na konkurs imaju firme koje su osnovane u drugoj opštini, ali vlasnik firme, konkretno ja i moja porodica, živimo u Nišu. Firma se nalazi na teritoriji Doljevca. Da, znači to je odlično pitanje, odgovor je da. Da, znači može. Da, znači bitno je gde je firma osnovana. Znači mi podržavamo preduzeća, ne radi se o tome, znači nisu vlasnici, znači ukoliko vlasnik ima ličnu kartu i prebivalište na teritoriji grada Niša, firma je u Doljevcu, ima pravo učešća na javnom konkursu. Razjasnili smo deo stvari, sad dolazimo do onog. Kao što sam rekao, a to je i praksa, i ozbiljni ljudi tako rade, da bi se odobrili neka sredstva, da bi se podržala proizvodnja, da bi se pomogla, ja kao vlasnik tog malog preduzeća ili preduzetnik treba da kažem, gospodo, meni je potrebna ta i ta mašina, konkretno za razvoj toga i toga, planiram to i to da radim. Sad ćemo malo da zastanemo, da čujemo jedno pitanje uživo, pa ćemo onda konkretno kroz praktične primere da sve pojasnimo. Dobar dan, dobrodošli, izvolite. Dobar dan, gospodine Žiko, ja, danas je praznik, Đurđevdan, pa... Hoćemo da čestitamo najpre Đurđevdan svima koji slave, ili tako? Da, čestitamo. Evo ovako, dosta imam iskustva i rastao sam u selo, ali konkretno, gospodinu da pitam. Verujte, sve što pitate, to je dobro. Ali, evo, dolje u Trnavi rečeno je da se otvara fabrika kečap. Ja sam bio u Rusiju na dva maha, naši proizvodi gutaju tržište Ruske federacije. Prema tome, vi ste mlad čovjek, ja sam star čovjek, imam više iskustva i sela. Da mi ne možemo kilogram sira, jadni ljudi proizvedu, pa ne može da ga prodaju. Činjenica, hvala, vi optimistički gledate, to je dobro, ali činjenice nisu istinite. Dozvoli mi, gospodine Žiko, da pričam samo... Dobro, vi tačno pretpostavljate da želim nešto da vam kažem. Konkretno, dobar proizvođač sira uvek će da proda, pa će još da se čeka i da se unapred kapariše koliko i šta. Znači, svi koji proizvode, barem je slučaj, ajde, čoveka od koga ja kupujem, ne moraš unapred da najaviš da bi ti obezbedio. Ajmo dalje. Zašto bi on čekao na pijacu tamo? Zašto? A dobar sir? E, druga stvar. Ja u Rudare gore, moje selo, počeli su da sade jagode, znači maline, ima, znači to je, ali recimo, gradonačelnik obećao fabriku, proizvodnju kečapa u Trnavi, nigde nema, nema temelja, a godinu dana obećava. Znači to je činjenica, mi građani, obični građani, znamo šta je potencijal, nemaju putevi, zimi ne mogu da prođu iz sela. Odmah se znači sela su zapostavljena, dragi mladi čoveč, to je činjenica, to je... Svako će morati Petroniću pomalo da pripomognem, da bude potpunost u pravu, i za puteve, i za infrastrukturu, i za sve.
E sad, žalostno je što mnogi krajevi, Mladene, hoću da kažem pre svega za Kuršumliju, hajde i za Zaplanje, mnoga sela, Brdsko-planinska su zamrla svih ovih godina. Postoji jedan plamičak, postoji neka vatra koja se javlja, da je sve veći broj ljudi koji, ali zaista je to tako, koji imaju smelost i kuraži da nešto preduzmu. Da registruju nekog gazdinstva, probaju sa šljivom, sa višnjom, sa malinom, sa tim jagodičastim voćem. Nije to onako kako bi gospodin koji se javio želao da bude, ali ima pomaka i ne možda gledamo. Uspela je opština Blace, to stalno ponavljam i pričam, oni su uspeli u tome i već kad ti dođu kupci sada sa strane i kad to krene svojim tokom, to ide, ali dok ne krene, e, tu treba pripomoći. Tako da, sve ovo stoji, ali... Apsolutno, apsolutno, dakle, bitan je preduzetnički duh, naravno, znači da je bitan preduzetnički duh i to sve i brojni su problemi sa kojima se preduzetnici susreću. Ovo je samo naš javni poziv i ova podrška usmerena ka jednom broju tih preduzetnika, s obzirom da spominjemo primarnu poljoprivrednu proizvodnju, proizvodnja jagoda, bobičastog voća, bitno je da kažemo da pravo učešća na javnom pozivu nemaju firme koje su osnovane za primarnu poljoprivrednu proizvodnju, zbog toga što postoje posebna sredstva iz predpristupnih fondova sa čijom implementacijom će se krenuti u okviru ove godine, koje će upravo podržati primarnu poljoprivrednu proizvodnju. Ali neko ko prerađuje poljoprivredne proizvodnje, u čemu je slatka? Prerađivačka industrija, da, prerađivačka industrija. E sad, čini mi se da bi bilo dobro zbog gledalaca da kažemo šta je konkretno oblast naše podrške. E, da čujemo, sačekajte minut samo Mlade da završi. Da, oblast podrške jeste praktično nabavka, mora biti nove opreme sa ciljem da se poveća produktivnost preduzeća i otvore nova radna mesta. Mimo opreme koja može biti nabavljena kroz javni poziv, podrška može da podrazumeva savjetodavne usluge sa ciljem proširenja tržišta. To je upravo ovo o čemu gospodin priča, da je neophodno da imaju bolje kontakte sa kupcima, da bolje poznaju svoje tržište itd. itd. Dakle, niz savjetodavnih usluga sa ciljem širenja tržišta. To može biti također predmet podrške, nabavka opreme i savjetodavnih usluga. Znanje je tekako važno i bitno. Makoliko mi vrlo često želimo, sad su došli oni, nama će da sole pamet, ovde se proizvodu. Ima stvari koje sam ja na terenu saznao, koje kažem, respekt. Halo! Halo, dobar dan. Halo. Dobar dan, izvolite, slušamo vas pažljivo. Dobar dan, ja malo kasnim, vezano za mikrofon, ja opet kažem. Znači, da li je moguće podržati turističke objekte, jer nisam slušao iz početka, turističke objekte u razvoju vezano za ove opštine koje su nerazvijene? Šta je za konkretno pitanje, vi imate neki turistički objekat, tako? Tako je. Da li imate registrovano neko preduzeće? Ne kao preduzeće, nego kao preduzetnička radnja koja radi uslugu izdavanja soba. Zanimljivo, zanimljivo. Ajmo da čujemo odgovor. Ostanite minut, dva na vezi ako Mladen ima neko pitanje. Dakle, znači, pravo učešće imaju firme koje su osnovane, čija je primarna delatnost proizvodnje ili pružanje usluga. Ovo je pružanje usluga. Ukoliko je pružanje usluga, dakle, odgovor je da. Imate konkretno neki predlog za nešto se zanimate, nešto biste da kupite, jel tako, da biste povećali, jel da, kvalitet i promet, ne, nije više tu, ali može da konkuriše, to je najbitnije. Mislim da bi, možda opet zbog gledalaca, trebali da kažemo i koji je maksimalni iznos sredstava koji će biti... Pa, pretpostavljam, nije ispod 2000 evra. Ne, znači, maksimalni iznos sredstava za maksimalni za preduzetnike i za mikropreduzeće je do 15.000 evra. Do 15.000 evra? Do 15.000 evra. Dok je za mala preduzeća do 25.000 evra. Jako je bitno da naglasimo da su ovo bespovratna sredstva, dakle u pitanju je donacija, dakle ovo nisu kreditna sredstva i u tom smislu preduzeća koja budu podržana neće biti u obavezi da ta sredstva vrate, ali postoje određeni uslovi. E, sad ćemo i u uslovima, naravno. Bilo je zloupotreba, zvone telefoni, interesovanje Veliko Mladene, što nas raduje. Dakle, reč je o bespovratnim sredstvima, ali pretpostavljam, ne može neko da kupi mašinu pa da je sutradan preproda, mora postoji neki period od 5-6 godina kako to obično stranci rade, da ne postoji mogućnost otuđenja i da se ispune neki uslovi. Da čujemo vaše pitanje, dobar dan. Dobar dan, ovde Milan. Hteo bih da čestitam vama i gledacima Đurđevdan. Hvala, hvala. I da postavim jedno pitanje. Samo izvolite. Da li se daju te investicije za, na primjer, grad Niš, za ambulante, privatne ambulante, za nove instrumente i tako to? Za stomatološke ambulante, zdravstvene ambulante ili to ne važi za to? Ne, evo klima glavom Mladen. Izgleda da ne. Da, ne, nažalost, znači...
preduzeća koje su registrovane za zdravstvo, za saobraćaj, za trgovinu, nemaju pravo učešća. Jedino proizvodne i uslužne delatnosti. A zdravstvo znači ne? Zdravstvo je, da, zdravstvo je posebno. Pretpostavljam, gledala si, hteo da pita za stomatološke aparate neke. Da, da, ne. Znači, nemaju pravo učešća. Znači, stomatološke, zdravstvene ustanove, pružanje te vrste usluga, znači, nema pravo učešća. I dobro, normalna stvar je kad neko daje donaciju, da traži da budu ispunjeni neki uslovi. To nije problem za neko ko istinski želi da se bavi tom proizvodnjom. Dakle, nije problem, jer mu to treba i koristit će. Međutim, poučeni ranijim iskustvom da je bilo zloupotreba, pa to i strani donatori znaju kako smo, nažalost, radili, ili sve manje i manje, to je činjenica, to je dobra stvar. Tu postoje neko ograničenje u preprodaji toga, je li tako? Tako je, tako je. Ajde, čujemo. Postoje ograničenje, znači, rekli smo o tome koliko je maksimalni iznos sredstava i zašto može biti upotrebljen. Nabavka opreme i pružanje usluga. Šta je ono što su sastavni i obavezni uslovi? Jeste sufinansiranje od strane podnosioca. To je uobičajena stvar prilikom apliciranja za bilo koje donatorske sredstva i sufinansiranje je sledeće. Dakle, da pojasnimo stvari. Hoću da kupim tu mašinu, ali donator kaže, ta mašina košta 10.000 evra. I donator kaže, izvini, Žiko, sve je to lepo, ali da bismo mi znali da li imaš ti čvrstu volju da koristiš tu mašinu, mi ti poklanjamo 5.000 evra, ali 5.000 evra moraš sam da uložiš. Evo ovako. Ili je možda odnos drugačiji, ali to je prilike ta priča. Sufinansiranje, očekivano, ono što je neophodno sufinansiranje, je 30% od tražene donacije. 30. Pričajmo je 10% finansijsko sufinansiranje, odnosno sufinansiranje u kešu koje firme moraju da obezbede, i 20% je nefinansijsko sufinansiranje za sprovođenje projekata društveno-odgovornog poslovanja. Sad ću reći o čemu se tačno tu radi. Ali da kažemo, evo da navedemo ilustrativni primjer, ukoliko aplicirate za opremu čija je vrednost 10.000 evra, znači sufinansiranje je 1.000 evra, praktično finansijsko sufinansiranje u iznosu od 1.000 evra, dok je 2.000 evra mora da se obezbedi takozvano učešće u naturi za realizaciju tih projekata društveno-odgovornog poslovanja. O čemu se radi kad kažemo društveno-odgovornog? Dakle, hoćete da kažete da ako mašina košta 10.000 evra, Žika mora obezbediti 1.000 evra za tu mašinu. 1.000 evra i plus još, da kažemo... E, šta je to plus? Da. Do 2.000 evra. Dakle, suština je sledeća, da mi ćemo podržati preduzetnike i privredna društva i dobit će tu donaciju u opremi sa minimalnim sufinansiranjem. Međutim, za uzvrat oni će morati da sprovedu male projekte sa ciljem da podrže svoju lokalnu zajednicu. Ti mali projekti su takozvano društveno odgovorno poslovanje i najčešće se vezuju za oblasti kao što je zaštita životne sredine ili podrška marginalizovanim, odnosno ranjivim grupama kao što su Romi, izbjeglice, interno raseljena lica, nezaposleni, invalidi i tako dalje, mlade i starije osobe. Pa to je toliko logično, sve to mladene jako dobro zvuči. Moram da kažem, jedna stvar koja je itekako potrebna našoj društvenoj zajednici jeste poseban odnos prema ranjivim kategorijama. Apsolutno. Jeste poseban odnos prema životnoj sredini, nismo sjajni. Sve to zvuči onako vrlo optimistički u toj priči. Apsolutno. I naš cilj je, bez obzira što se radi o malim firmama, zaista, i one su u tom početnom periodu, jeste da podstaknemo da oni shvate da nije samo jedini njihov zadatak jeste komercijalni uspeh na tržištu, već da imaju jednu vrstu odgovornosti, pre svega prema zaposlenima, prema dobavljačima, ali i prema zajednici u kojoj posluju, i naša intervencija u stvari je usmerena na zajednicu. Znači, o čemu se tu konkretno radi? Dakle, oni će biti u obavezi da sami osmisle i da, ukoliko dobiju podršku, realizuju taj neki mali projekat koji će ili doprineti tome da se određeni delovi grada ili nekog parka ili nešto očiste, ili da se pomognu na ovaj ili onaj način donacijom u proizvodima koji proizvode, ili angažovanjem svojih nefinansijskih resursa kao što su, na primjer, neke kamioni, vozila, ili angažovanjem svojih zaposlenih koji bi praktično učestvovali u humanitarnim akcijama, ekološkim danima ili na bilo koji drugi način kako oni žele da osmisle. Znači, faktički, ono što je urgentno od para za sve to, to je... Tu se rekao 10%. 10% u kešu. Da vratimo ovo. Znači, u tom smislu mi zaista mislimo da je naš javni poziv dosta atraktivan, jer se radi o donaciji i u obavezi su firme da obezbede samo 10%. Ostalo, znači, će moći putem takozvanog nefinansijskog učešća da obezbede kroz ove projekte društveno odgovorno. Mislim, sve smo rekli, ali nas Milan podseća, kaže, a kako, a gde da konkurišemo, gde za informaciju više, može li u kontakt sa vama da stupi? Apsolutno. Dakle, mi imamo kancelariju u Nišu i broj telefona Niške kancelarije je 018 246 126.
246-126. Kako da vas nađemo na evo kaže, na internetu? Da, znači... Pretražujem, dovoljno je put samo Evropski progres. Internet strana našeg programa je evropskiprogres.org i na internet strani moći će da vide sam javni poziv i formulare za prijavljivanje i tako dalje. I još jedna samo stvar. A može li mlade neko lično da dođe, pošto naši ljudi u svo poštovanje, naročito oni sredoveči i stariji? Apsolutno mogu lično, ali mi ćemo počev od 16. organizovati informativne sesije za sve zainteresovane firme na kojima ćemo malo bliže da predstavimo uslove javnog poziva. Ja bih sada rekao da ću u Prokuplju 19. maja sa početkom u 12 časova u zgradi opštine biće organizovana informativna sesija, dok će u Aleksincu 23. maja takođe sa početkom u 12 časova u Turističkom informativnom centru. I eto, pozivamo sve firme koje imaju dobru poslovnu ideju da pre svega da nas posete na informativnim sesijama i očekujemo njihove prijave. Mladen, vi ste pogodili dve opštine gde se pored Niša najviše gledamo, Prokuplje i Aleksinac. Pa, eto, kada će Prokuplje 19. dragi Prokučani, 19. Da, a Aleksinac? Aleksinac je 23. 23. Aleksinac je 23. i eto, očekujem. Mladene, volao bih da čujem, kada prođe konkurs, zašto su ljudi aplicirali, o kakvim projektima je reč. Živo me zanima zašto se to ljudi interesuju. Da, da, da. Pa predlažem da se, ajde, posle toga ja ću tokom programa još par puta da ponovimo one elementarne informacije naredne nedelje, narednih dana, ali tu smo da, iako treba neke informacije više, već ste čuli, progres, evropskiprogres.org, na internetu sve saznate, ili kancelarije, rekao ste, gde je u... Kancelarije u Nišu, ulica je Ćirila Metodija, broj 23. Filozofski fakultet, to je ta ulica. Filozofskog fakulteta, da. Mladine, zahvaljujem na gostovanju i razgovoru. Hvala vam puno na pozivu. E sad, malo pre smo pomenuli društveno odgovorne firme i kompanije. Sad ćemo Barcinu da pričamo. Barcino Tours, velika turistička agencija, prva počela Niška priča, počela u Nišu, pa Vrnjačka Banja, pa Beograd, pa sad danas jedno najbolji. Na novoj adresi u Dušanovoj 35. Zapravo ista ulica, stotinak metara niže. Jeste ovo društveno odgovorna kompanija. Zašto? Zato što smo odlučili naša televizija Barcino Tours da već za jedno 10-15 dana poklonimo 10 letovanja za decu starosti do 10 godina koje do sada nisu imala priliku da se kupaju u moru. Dakle, 10 letovanja, ali ne idu sama, naravno u pratnji jednog roditelja. Obezbeđen i apartman, ali obezbeđen i prevoz. E, to je društveno odgovorna kompanija za dečicu, dakle, koje do sada nisu imali prilike da se kupaju na moru, nisu bila na more, ići će, imaće priliku da odu, 10 dana u pratnji roditelja, jedan od uslova je prazan taj pasoš, da se vidi neki dokument da nismo bili na more do 10 godina i javljaćete se na telefon, to smo već nekako razradili, e, prvog dana će neko od nas da izvuče dobitnika, a sutradan i narednih dana svako ko je dobio letovanje od te dečice. I to će onako baš u studiju da bude transparentno, da transparentnije ne može da bude. Eto, tako ćemo to da radimo, krenući i najava. Mladen, je li to odgovorno? Eto tako, još jednom, zahvalnost Mladenu, u nastavku programa, u stvari hieroglif, priča iz hieroglifa, ne znam da li ste znali, ljudi idu ispred vremena, toliki izbor ranaca da ti pamet stane, imaju najbogatiji putni program, slave 18. rođendan i to su neki popusti, boli glava. Osamnaest godina, nije malo. Dakle, kupimo sada, platimo tamo, kao što rekao smo na početku školske godine, za 6 meseci. Očekuje nas jedna zanimljiva tema, vrlo brzo za 2-3 minuta. I baš bih volao, kao što ste se na prethodnu temu javljali, da nam se javljate. Nikada neću zaboraviti, ja sam imao možda 12 godina, kažu, relativno kasno počeo da čita Zabavnik. Nešto sam ležao kao i svako dete boginji. Jednog dana tata mi donosi Politikin Zabavnik. E, tada je krenula ta ljubav prema Zabavniku i hvala Gospodu Bogu, omatoreh i svakog petka se iznova radujem što kupujem novi Zabavnik. I tako, Boga bi pozamaš na kolekciji i nikada niko u kući nije rekao, aman, šta ćemo sa tolikim novinama? Ne, to stoji kao jedna trajna vrednost. Dakle, i dan danas, kao i nekada, Politikin Zabavnik me tako usrećuje, ali ne samo mene, već i mnoge. Od nas. 415-0703. Nećemo da gledamo reklame, već ćemo prvo da se čujemo, pa posle reklame. Halo. Pravo si, Batožiko Blagojević, ovde nam telefon. Poštovanje, Blagoviću, šta vi mislite o Zabavniku našem? Kad je bio Flash Gordon i Tim Tyler, kad smo gledali, ja od prvog broja sam kupovao Zabavnik, volao sam taj list.
jer je stvarno bio list za decu, za omladinu, za mlade ljude, a da ne govorimo o Peri Pešaku, a da ne govorimo o mnogim, mnogim, mnogim tadašnjim Talisom Tomu i da ne govorim druge stvari koje je bilo prošeto, kao i ono, verovali ili ne, na zadnjim stranicama. Sad imamo Garfielda, imamo Hogara Strašnog, imamo redovan strip. Zabavnik je zadržao taj strip. Međutim, zabavnik sada novijeg datuma nije više to taj zabavnik koji je nekada bio prirastao nama, barem mojoj generaciji za srce, jer stvarno je bio zabavnik, stvarno je bio zabavnik. Gledao sam i malo pre reportažu o onim crtanim novim stripovima, koji su mnogo prožeti nekim nasiljem, nekim istorijskim stvarima. Više to strip nije strip. Stvarno nije strip kao što je Milanovac izdavao, kao što je zabrao više kuće koje su radile te stripove. E, ali reći vam Blagoviću nešto, pa i Zagor i kapetan Marki Black Stenasi su se oni borili i ratovali. Tex Willer, ajde Zlatna serija i Lunu Maglu strip. Pa jedino Alan Ford, ono što se kaže. Znate sad, nije to kao sada ovo krv i horor i ove... Da, dobro, to jest. To nije, više to nije strip. Ako moramo preko televizije da gledamo te neke filmove koje su prožete tim stvarima, ne moramo da čitamo i da gledamo i na internetu te stvari. Drugo, hteo bih svim vernicima dana da čestitam Đurđevdan. Lepo. Praznik, pa i moje ćerki, mom svetu koji slave danas taj dan. I da im poželim puno sreće i radosti u životu. I zamolio bih produkciju, odnosno Zonu Plus, ako može onu pesmu koja je... Kaj bi se sad setili? Ajde pomoći vam. Koja? Nesanica. Nesanica? Da. Imat ćemo vremena, budite sa nama 10 sati. Bože zdravlje, jedna Nesanica mora. I to je muzika iz filma Ivkova slava. Ali tako, idemo na reklame, a onda gosti, pričamo o zabavniku. Vidimo. E sad, dragi prijatelji, što se muzike tiče i ovog, potrudit ćemo se da bude 415-0703. Vrlo brzo vidjet ćemo i reklame i najavit ćemo goste. Ja imam obavezu da vas podsjetim još jednom da su sutra izbori, da je u toku ono što se kaže predizborna tišina. Sutra se glasa u opštini Medijana, glasačko pravo ima 80.000 Nišlija. Izabraće se taj opštinski parlament i reću dobro je da učestvuju u kreiranju vlasti. A još jedno podsjećanje da je sutra 7. maja u 19. sati u Svetosavskom domu prvi koncert crkveno-igrački ansambl Branko organizuje, vaskršnji koncert crkveno-folklornih ansambala. E, učestvuju, evo, može i krupno da se vidi, učestvuje naš Branko, bit će Guslara iz Srebrnice, bit će kulturno-umetničkog društva iz Bratunca i ukoliko želite, ulaz je besplatan, to da znate, 19 sati, uđite u portu Saborne crkve, tamo je Svetosavski dom, gde su ljudi, gde je gužva, tu je muzik i koncert, srećete sigurno nekog prijatnoga i lepo je videti. Onako, srce nam zaigra kad vidimo taj folklor. Geni su čudo. Ajmo sad na reklame, pa pričamo o zabavniku. Evo ovako, tu su moji gosti. Predstavićemo prvo Marka Jerinića, jednog od novinara Politikinog zabavnika i našeg Bobana Koceva, urednika Super radija iz Niša. Čovek koji je zajedno sa svojim prijateljima danas organizuo jedan dan Politikinog zabavnika u Kupina bioskopu i na svom radiju. Dobro jutro. Dobro dan. Šta dobro jutro? Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Marko, kako ti u Nišu? Hvala, evo, zaista lepo. Prvi put sam i super se osjećam sa svojim domaćinima ovde. Grad je lep, imao sam prilike malo da vidim i verujem da će i danas druženje biti lepo. Kaže, druženje inače počinje oko 12 sati, tako? U podne, u Kupina bioskopu, svi fanovi, ljubitelji zabavnika imaće priliku da se susretnu sa ljudima koji kreiraju, koji pišu za zabavnik, da bit će prilike da sugerišemo nešto, ali tako? Naravno, mi smo otvoreni uvek za sve sugestije naših čitalaca. Povod za ovo gostovanje nije mali, ali tako? Nije. To je? Pa, imamo odličnu saradnju sa Super radijom od njihovog osnivanja i rešili smo da je krunišemo
jednim dolaskom ovde u Niš i upoznavanjem i sa njima ovako lično s kojima tako lepo sarađujemo tokom godine i naravno želili smo da upoznamo što više čitaoca naših ovde Nišlija i iz okoline i da im se približimo na neki način. Ono što jedan od čitaoca možda vam kaže, evo prvo ćemo komentar na ono što je malo pre gospodin Blagović rekao, kaže, nije zabavnik što je nekad bio, mi vam se zahvaljujemo čitoci zabavnika, što nam s vremena na vreme date neki reprint izdanja star 40-50 godina, pa su imali priliku u prošlom broju da čitamo kako je to izgledalo 66. godine i upravo je kad kaže nema sažetog stripa kao danas, onako na više strana, čitamo kao roman, ali je bilo više strip stranica. Nekada. I nekada je bio i drugačiji papir, drugačije teme, ali generalno suštine je ostale ista. To kaže čovek koji decenijama čita zabavnik. Pratite vreme. Pratimo vreme, moramo da pratimo, sve se menja, pa se na neki način i zabavnik menja, ali mi smo ponosni na to što naša suština ostaje ista. Mi smo zabavni, poučni i tu smo uvek za naše čitaoce da ih obradujemo i nasmejemo, nadam se. To je suština zabavnika i ona je uvek ista. Korice, način obrade, dizajn, oni se menjaju sa vremenom, ali suština je tu. Bobane, ajmo sad da kažemo šta mi spremamo, znam da si ti jedan fan Politikinog zabavnika. Šta smo to spremili za danas? Za danas pre svega upoznavanje čitaoca Politikinog zabavnika upravo sa strukturom zabavnika. Pričat ćemo o tome, sa Markom upoznat ćemo ih kako oni dolaze do tema, kako biraju teme, šta sve, o čemu sve mogu da pišu, da pričaju. Mislim, ajde, mogu o svemu da pričaju oni. Da pričamo možemo. Da, da pričate možete svemu. Serijal odličnih tekstova predstavit ćemo posetiocima koji 99. godine izlazi u Nišu. Marko će upoznati publiku u bioskopu Kupina. A zajedno sa gostima i zajedno sa poznatim, da kažem, ajmo, sa našim prijateljima, Nišlijama, Nišlijkama, pričat ćemo o tome kako su oni čitali zabavnik, koje su to anegdote kojih se sećaju, na šta ih podseća zabavnik i tako dalje. Ja mogu samo da pomenem Ivan Redi, Miroljub, Briki Nedović, Nebojša Ozimić, Aleksandra Strahinić, Zlatibor Stanković, Dragana Rodić, Velibor Petković, doći ćeš i ti i koleginica Danijela sa Niške i družit ćemo se, ja mislim, lepo zajedno sa bendovima. Jer mi smo, kako bismo sve ovo potpunili, raspisali jedan konkurs za mlade neafirmisane bendove. Rekli smo, ljudi, slušali smo nekada ploče, čitali politike i zabavne, hajmo čujemo i muziku koju smo nekada slušali. Javilo se dosta bendova, izabrali smo tri neafirmisane niška benda koji će sve to upotpuniti. Kako je to zanimljivo? Ulaz, možda dođemo, ulaz besplatan. Svako može i da dobije, mislim, još jedan podstrek za sve one koji žele da dođu. Dobit će neki od starijih brojeva Politikinog zabavnika. A i Marko... Koliko starijih brojeva? Kako se nađe? Imamo, doneli smo jedan određeni broj, pa ćemo vidjeti... Pa ima starih od 10 godina? Nema. Nema, a onda ništa. Ali imamo pretplatu za najvernijeg čitavca. Imamo za najvernijeg čitavca pretplatu na 6 meseci. E, pa sjajno. Eto, to možda se konkuriše. E, sad kažemo, zabavnik, ajde kažemo, saglasnost našeg Bobana, malo bi sa našim gostom popričao o samoj strukturi zabavnika. Dakle, godine prolaze, ali ostaju neke rubrike, verovali ili ne, jeste li već čuli, ja moram da kažem, imamo internet, imamo sada mnogo zabavnih sajtova i sve to, ali kad pročitaš nešto ilustrovano ovom slikom u zabavniku, to ima težinu. Nekada davno, pričat ćemo o tome, mi smo čitali zabavnik da bi bili zanimljivi u društvu, da bi mogli da izađemo sa nekim podacima i onda budemo važni jer to i to znamo. Nekada se čekao... kažemo ponedeljak da prepričavamo anegdote koje više stvari zabavnika pročitao, koliko je pametniji u društvu. Ostale su ove rubrike, je li tako? I ove ilustracije su strašne. Evo vidjet ćemo sad i ovo. Ko radite? To, pretpostavljam, vaša ekipa se ilustruje? Ne, što se tiče verovali ili ne, to imamo saradnju sa Ripley-em i to su njihove, mi samo priredimo. Naše, jeste li već čuli, da. I to su dve jedine rubrike koje od početka zabavnika neprestano idu u novine. Onda je neodoljivi Hogar sa Helgom. I jedin. E da. I onda idu stranice koje ja strašno volim na početku, koje se tiču istorije. E sad imamo, listamo najnoviji broj, Kit na školskoj klupi, neobični stanovnici, Jatagan Male. Drago mi je što ste u prošlom broju pažnju posvetili jednom niškom avijatičaru. Pa svi znamo o 6. avijacijskom puku koji se suprotstavio u Drugom svjetskom ratu napadu Nemaca, ali malo ko zna da su avioni poleteli posle tog 6. aprila i da je jedan Nišlija imao jednu vazdušnu misiju sa 6 bombi gde su gađali jednu bugarsku kolonu ovde nedaleko od Krive Palanke. Pa mu jedna bomba...
pa je samo izbacio jednu bombu, zakočilo se, pa se posle usudio da se vrati ponovo i jedan Išlija, ne mogu se setim imena, izručio još 6 bombi, jedva su živu glavu izvukli. To su sjajne priče. Pa ste pričali o pobuni u Velikom ratu Slovaka u kasarni u Kragujevcu. Tako je, da. E, masu stvari mi saznemo o James Bondu takođe, koji je srpskog porekla, onda od Katarini Veliki, ruskoj kraljici, jel da, koliko je ljubavnika imali, šta je njoj značio Potemkin. Dakle, istorijske priče koje ne možemo u svim drugim časopisima da čujemo, neke pikanterije. Kako, Marko, dolazite do tih tema, ideja uopšte? Što se tiče ideje, imamo svaku petka redakcijske sastanke od 14 časova i to je naš ovaj početak svakog rada na svakom narednom broju. Tu, onako što se kaže, s evo ideje dolazimo do zaključaka, odlučujemo šta ćemo pisati, a konkretno što se tiče ovih istorijskih priča koje vi, čini mi se, najviše volite i koje ste spomenuli, za njih je zadužen naše prvo pero, Nemanja Baćković. Koji predano radi stvarno na tim pričama tokom svake nedelje. Evo, sad ćemo da vidimo, evo, i sad mi nekako neko kaže da zabavnik nije zabavan i da nije kao pre. Zajem kaže, ploveće seobe, jedan narod u Zambiji svaki godine menja mesto boravka, sve na čamcima. Pa ko će mi kaži da to nije zanimljivo? Jedno čekam da pročitam, zatim potraga za planetom. E, to su high tech i ove nove rubrike, pratite, jel da? Naravno. Ukuse. I to nove tehnologije, nešto što mlade zanima. Naravno, sad, konkretno ovi zadaci za 21. vek uređuje i piše uvek naš jedan stari novinar Goran Vojnović, koji je karakterističan po tome što ima stvarno svoju čitalačku publiku. Postoje ljudi koji bukvalno zbog njega kupuju zabavnik i upravo čitaju. Vrlo zanimljive teme. To me podsjeća, moj mator je nekada kupovao Galaksiju, koji je Simo Jugin uređivao ili je bio jedan od novinara, tako da on obožava ovu rubriku, seća ga na ta vremena. Kaže, metrom od Engleske do Nemačke. Sjajna ilustracija i jedna reportaža. Kako i na koji način, pa onda što je tako, kaže, njegovo veličanstvo Gavran, što me tako gledaš, Gavran, jedna od najinteligentnijih životinja, o tome ste pisali, da je uspeo bolje od psa i od svih drugih životinja da savlada zadatke, čak i od mnogih ljudi. Brže rešavao zadatke, jedna priča, ej, taj zoo kutak je zanimljiv, e, sad, meni se posebno sviđa, evo, dobro, šta kažeš, e, tu ima Niša, pričali ste o onim, tu ima onih zgoda iz Srbije, a iz Niša govorili ste o čoveku koji je ukrao paket pločica, radnik, dalje, osumnjičen, najde, da mi ne znamo, osumnjičen za krađu pločica iz centra grada, pa kao strpao u gepek, pa taksista ga prijavio policiji, tu ste napravili sjajnu ilustraciju, to sećam, iz Niša. Ove, život piše drame. Jedna od starih rubrika redovnih koja je uvek tu i koja će, pretpostavljam, uvek biti tu, baš zbog toga što je tradicionalno, tu se trudimo da bude onako uvek napeta priča. Ja sam emotivno vezan za ovu rubriku i uvek kada stignem do ove stranice, uvek se setim, jedan naš prijatelj imao je pre 2 meseca jednu strašnu životnu dramu da je sa 10-godišnjim sinom bio zatrpan u snegu. Inače, čovek koji je, ajde, sa sinom, ono, od bukvalno 2-3 godine osvajao planinske vrhove širom sveta, plivao po onom mrazu za Bogojavljanski krst zajedno sa njimi i na Šar planini je bio ispod Mećave, provo izvesno vreme, borba za život i za smrt. I ja sam rekao, pisat ćemo za rubriku Život piše drame. I krenuo sam u razmišljenju, postavku te priče da pošaljemo, nažalost, iznenada je umro u snu. I ta priča nije stigla na vašu adresu. Nje se uvek setim. Kako, zašto? Još jedna zanimljiva rubrika, kao jutra. Kratke priče. Kratko odgovaramo, kaže, zašto se beli luk lepi za prste kada ga sečemo? Imali ste u belom luku, kako eliminisati neprijatan miris od belog luka? Dakle, praktični savjet. I onda, kaže, male ptice poput crvendaća proizvode tako glasan zvuk. Kako i šta, znamo. E, sad je ovo pouk iz dubine okeana. To je istorijski zabavnik. Da nije ponovo, nije, ovo je Kanović. I, naravno, za decu, zagonetke, logično to. I ove malo starije. I one starije. Uvek svakog petka čitamo šta se dogodilo na današnji dan, mir u svakoj zemlji. Da, na današnji dan su mošti Svetog Save u manastiru, ne mogu da se setim, to je strip, ono o čemu je malo pregledala priča. Da čujemo i vas, 415-0703. Sad imamo još malo da prelistamo zabavnik, sam protiv svih. Marko?
Moje, teško si mi zemlji na težu. Priča o Rogeru Wardu Babsonu koji je odlučio da se bori protiv gravitacije. Je li on stvarno želeo iz topa da ga ispale ono? To je ilustracija takva, nije želeo da ga ispale iz topa, želeo da pobedi silu zemljine teže. Tu je enigmatika, je li tako? Tako je. Žiro s one strane rešetki, još jedna lepa priča za crne dane. Kako je nekada bilo u srpskim zatvorima? E, to je. Pa onda, Slabovid je najbolje video, još jedna istorijska priča, lepa, S. Nikolić, pa on, Srđan, onda Zabluniko Zološki vrt, sad imamo ovaj rock'n'roll stranu, David Vartabedijan piše, muzički urednik. Muzički urednik, da, pa ajde sad, zna pravi da pravi strašne recenzije, jako dobar priča i o domaćim rock bendovima. E sad, dobro je što ove mlade postiče, to se meni dopada u neku ruku, mada bi ja više volao retrospektivu i recenziju onih bendova koji znamo i koji su aktuelni, ali imam utisak da David želi da podstakne mlade na YouTube-u, pretraže šta je on to napisao i da čuju muziku. Ja njegove vrlo često rubrike u nekim bendova koji su manje više nepoznanica za dobar deo čitalačke populacije, da ih postiče, da tu muziku slušaju, tako da pretpostavljam da je on u jednoj vrlo zanimljivoj emisiji. Jeste, on stvarno voli da ljude, kako kažem, poduča, da im pruži dobru muziku, da im pokaže to i baš ta interakcija preko koje on traži da ljudi posle toga poslušaju to o čemu on pričuje. To je to, ja sam sebe ulovio, kažem, Bože me, prosto kao znam nešto, se razumem u muziku, za ovo nisam čuo. Evo, su sjajne priče iz Brazila uoči olimpijade. Da, to je naš serijal Brazil na olimpijskoj stazi koji uređuju dva novinara, jedan naš i jedan Brazilac. I stvarno imamo zanimljive priče, druga strana Brazila, znači sve što nije futbal, karneval, Rio de Janeiro i tako dalje, znači Brazil koji ne poznajemo i koji ne vidimo često. Dobro, evo, da završimo, to su ove nove tehnologije koje sam rekao, zatim ove zanimljivosti, šta i kako, ponovo ilustrovano, tu su i tvoji tekstovi, pa, Marko, i na kraju Garfield, eto to je, pa nije loše, meni je uvijek zanimljivo, za svako po nešto. Kako se rađate sa čitaocima? Čitavcima komuniciramo, mogu kažem, dosta dobro, to smo zadovoljni, najviše preko naše Facebook stranice koja ima ogroman broj lajkova i tu nam je glavna baza, znači, komunikacija sa čitavcima, naravno ima ljudi koji se još uvijek jave telefonom, čak nam pišu i pisma, pa pošalju poštom, imamo naravno i mailove. Nama je drago da čujemo šta naši čitavci misle i uvek nam je bitan taj što se kaže feedback. Objavljujte slike iz Srbije, na kraju sa Zabavnikom, objavljujte slike iz Srbije sa neobičnih mesta i neobičnih situacija, ne samo iz inostranstva. Naravno, gde god je nešto zanimljivo. Gde sve niste bili, ja se čudim, ali nije pravo. Ja sam, jednom nisam ponao Zabavnika, baš sam bio na ono, stazama slavnih predaka, sa vrha Prokletije i tu mi je palo na pamet kad sam se popao, rekao, gde mi je Zabavnik, gde mene objave u Zabavniku, da izađe. Ljudi, ne mogu da verujem, ali već je ono što se kaže 10 sati 2 minuta. Mi se vidimo danas, želim vam puno uspeha i sreće, drago mi je što suština Zabavnika ostaje ista, drago mi je što sam barem desetak mojih prijatelja podstako da onako s vremena na vreme, ne redovno kao mi kolekcionari kupujemo, ali da kupuju, da čitaju. Ne zbog kupovine, već zbog znanja i zanimljivih tema koje pružite. Eto, nahvalih vas za sve pare. Hvala na lepim rečima, hvala na pozivu i evo, družit ćemo se od 12 sati još, tako da drago mi je da upoznamo tako verne čitavce. Zahvaljujem. Bobane, završna reč. Mi jesi malo govorio, ali ti ćeš danas, Boga mi, tvoj program sam u Kupini. Ništa, da pozovemo još jednom ljude, dakle, 12 sati bioskop Kupina, mala sala, dovoljno je 15 minuta ranije da dođu i ne brinite, ne plaća se ulaz kao ni na jednoj izložbi, na otvaranju izložbe i većini kulturnih dešavanja u gradu, dakle, to ne treba da nam bude, da kažemo sada, izgovor da ne posetimo i da bude kasnije, što nisam uživo čuo, možda neku priču ili neke od govornika. Dakle, 12 sati, bioskop Kupina i vidimo se svi. Pa tako, u nastavku programa pozdravamo naše prijatelje, to je Marko, Niška priča, Niška firma, najbolje salvete, papirnate maramice, profesionalni ubrus, ali naravno i ono, gledaj kako smo se sad razbistrili, kad smo se prebrisali na ekranu. Altina, neka i fina. Dakle, Altina, a sad ćemo na drugi blok reklama, pa baciš i ka pogled na vesti, ako ima nešto novo, onako najnovije vest, bolje da nema, pa privodimo laganu emisiju kraju. Evo ovako, još jednom ćemo da ponovimo vesti iz vodovoda.
to je za sada ovako. Pretpostavljam i najbitnija vest za žitelje ulice Generala Bože Jankovića i Primorske, jer će ostati danas bez vode neki sat, možda su i sada bez vode, ali im kažemo da će u 3 popodne da stigne voda na vaše česme. Zatim radit će se i u ulici Milana Dedinca u Pasi Poljani, zatim na Viniku, onom istočnom delu Vinika, u vikend naselju Supovac i u selu Jelašnica radit će se na mestu koje se zove Vlaške šume. Dakle, tamo su radnici vodovoda, nešto oko vodovodne mreže popravljaju, moguće da nemate vode do 3 sata, posle toga normalizacija snabdevanja, a sad ćemo malo sa aerotursom da putujemo gde god poželimo, iz Niša ili iz Beograda. E sad, možemo avionom, ali možemo i autom, ali pre nego što krenemo autom, valjalo bi ga malo pristrediti, a gde nego u Niš Auto, kompanija stara 40 godina. Evo priče. Dakle, i onaj Niš Auto na bulvaru Nikole Tesle, gde se popravljaju vozila, ali i ova lepa slika o preduzeću gde se dobro radi. Dragi prijatelji, želim vam prijatan vikend, svima koji slave, čestitamo slavu, onako od srca, koji idu na slavu, da takođe njima bude lepo. Ja odlazim na jedan kraći odmor, pa Bože zdravlje, za 10 dana ponovo se vidimo u našem studiju. Živi bili i zdravi, neki prijatan vikend, aj Boga mi, jako, jako sunčana naredna nedelja. Svako dobro.